Veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule, ja sam Goran, sa mnom je ponovo Sale. Danas ćemo opet da radimo vrstu uporednog, jel tako, testa i ovaj put su to duvani koji su istog sastava, trebalo bi da budu iste jačine i to je takozvani Early Morning Pipe, sada Petersonov, nekada Dunhillov. Međutim, mi ovaj put pokrivamo dve firme koje rade po licenciji za Early Morning Pipe. Jedna je Velauer, a druga je originalna firma koja je pravila Dunhillove mešavine, odnosno mešavine za Dunhill, a to je McConnell. Oni nisu zadržali nazive Dunhillovih mešavina koje su pravili. Eto, malo je apsurdno, ali Velauer je svoj duvan koji je tog sastava nazvao Morning Pipe. I evo, odlučili smo da radimo to. Ja sam upoznat i sa Early Morning Pipe-om i sa Morning Pipe-om i sa Boutique Blendom, ali ono što i Sale reče, kad smo prvi put radili te testove, ne možeš da nikako uradiš poređenje duvana dok ih ne probaš ovako jedan pored drugog. Znači, to je skoro nemoguće. Mora čovjek baš da bude izverziran da bi uspeo da neke razlike prepozna, a da nije na licu mesta i odmah. Dobro, ja ću u ovu lulu da napunim, pošto ga ima manje. Hoćeš ti još, Sale, u tvoju da staviš? Ostalo je malo? Ne, dosta, napuni koliko stane. Evo, tu je ovaj McConnellov Boutique Blend u ovoj luli, a ovu drugu ću da napunim Velauerom Morning Pipe. Sale je slikao i čekaj, ti si vidio, sad ga je tamo malo, ali u principu izgled je isti. Da. Vidjet ćemo fotografiji jako približno su isti. Koliko osjećam pod rukama, idealni su, znači vlažnost je idealna i jedan i drugi. Konzerve, tako da nismo morali da... Velauer, malo ga je više, ali dobro, nema veze, ostaće. Ja volim Velauerove mešavine. Evo ga. Dakle, koliko se ja sećam, pa još i tog Early Morning Pipe, sada Petersonov, nekada Dunhillov, to je blaga mešavina, samo ime kaže, za, eto, jutarnje sate, uz kaficu, sa jako malo latakije i sa lepim orijentalnim duvanom. Naravno, Virginia je tu da otprilike da onaj neki osnovni ukus. Ja sam se za danas odlučio za dve Morte lule. Jedna je majstor Darka Bajića, a druga je majstora Davorina Đenovića. Tako da, ja neću u kočanjkama da probam, probat ću Morti, tako da manje više mu dođe isto. Da, ja ću u kočanjkama. Pa ne znam, Sale, ajde, šta ćemo prvo? Ja nisam ni jednu palio do sad od ove dve. Znači, meni je prvi put, tako da mi je potpuno sve jedno koju ću da palim. Hoćeš na Eci ili ajde? Ma sve jedno je, ajde, nebitno, evo Boutique, ajde. Boutique. Ovde je meni, ovde je McConnell ćemo Boutique da palimo prvo. Ovo nisam čistačio, zali imaš ti pri ruci? Dobro.
odmah da kažem da ne okolišam, znači znači direktno ću da kažem da je meni Petersonov Early Morning Pipe malo lošiji od Velauerovog. I jedan i drugi su meni realno, koliko god ja imao nežno nepce i blago, hvala Sale, ovo su lagani duvani. Ali mi nekako, valjda mi taj Oriental više prija kod Velauera, opet kao u onom slučaju kad smo Nightcap radili. Verovatno zbog toga. Sad opet to je bilo na prvu loptu, ovaj put ne radimo sa Petersonovim Early Morning Pipe-om, nego poredimo Velauer i McConnell. Ali eto, ajde da kažem da mi je, čini mi se, Morning Pipe Velauer u odnosu na Petersonov malo. A kad već pričamo o upoređivanjima, prvobitna namera nam je bila da uporedimo Latakia Mixture Velauerov. Ja sam se radovao meni bar čuveni, pošto ga obožavam i najviše ga pušim. I McConnellov Latakia Mixture 1848, ja mislim da mu je naziv. Međutim, oni nisu uopšte istog sastava, isti duvani, tako da... Čak ne izgledaju isto. Ne izgledaju isto, ne mirišu isto. U Velaueru ima Kentuckija, ovamo u McConnellovom ima 3 vrste Virginije i dosta Latakije. Tako da smo zbog toga odustali, mislim, nema svrhe upoređivati dva duvana koja po sastavu nisu ista. Da, ne znam šta bi poredili tu. Tako je, tako je. Tako da smo se ipak odlučili za ovaj Morning Pipe. Ovaj McConnellov meni onako gladi nepce fino, slatkast je, bar za sad. Pošto je načeta konzerva, to je savršeno je prosušen. Da, blaga, prijatna. Lagano. Ništa ovde nema da smeta. Nema, apsolutno ništa. Ničega nema previše. Ovi Orientali su taman meni. Taman. Fino. Zarčinski, onako, lepi. Ja, u zadnje vreme si naklonjen Orientalima. Jesam. I opet mogu da kažem, moje naravno mišljenje samo, ali opet mogu da kažem, pošto sam sada malo razradio onu gladoru, Peseka Noe 20, pošto njega sam o njemu pričam non stop, znači definitivno, znači jedan od lepših duvana koji sam ja Ma, savršeno. Ne samo u poslednje vreme, nego inače. Savršeno. Naručio sam i onaj čist Oriental. Čist Oriental. Da. Vidim, komentari su na ovamo, na onamo. Odradit ćemo Latakija čisto Oriental i ajde da uporedimo ta dva duvana. Misliš Oriental sa Latakija Flake. Tako je. Mislim da Sale tu isto nema poređenja. Pa nema poređenja, ali... Po onim njihovim komentarima. Ali čisto da vidimo... Ovo naginje, Oriental kažu naginje ka... Šta se nama više sviđa? Ka Lakelandu naginje, čovječ. Ajde vidjet ćemo šta se kome lično sviđa. U tom trenutku, ajde da kažem. Pošto ja sam za ovo otkinuo, znači ovaj meni... Latakia 20 mi je... Odmah da napomenem na startu kad se pali taj Latakia 20, ko ima malo manje tolerancije na vrelinu, hoće malo da gricne. Ali to je u mom slučaju... To ti je do lule. Da, i do lule, a i u mom slučaju je totalno zanemarljivo, znači. I to je možda prvi, drugi dim, posle toga sve ide, znači,
Čak mi se čini da je Room Note mnogo, mnogo lep. Lagano, lepo. Ovo je, ne znam, je Latakija se lagana čak... engleska mešavina. Ali Da, Latakija vrlo malo. više orijentali. Vrlo malo, više tako je. orijentali. Ili sam ja malo utupeo na Latakiju, pošto malo jače mešavine volim. Ne, ima Latakije, malo Ima, osjeća ali- se, ali su ipak orijentali ovde malo. Prevagnuli. Da, više začinski, više to. Ali ukusno, lepo. I ova Isto, što se Virginija je mene lepa. tiče, all day duvan. Bez Da, problema. jeste. Ja mislim da čak ni nikotinski nije mnogo jak. Fino prosušeno, gori ko beli pepeo fin. Virginija ima taj lep. I čak i ona malo daje ovog začinskog kroz nos. I ona ima, mislim da je crvena Virginija. Ovo je meni lepo. Lepo i prijatno. Sad koliko je lepo i prijatno u odnosu na ovo drugo, to ima i šećera Virginija, fino. Ja. Fino je ovo. Mlekci. Fino, lagano, znači ništa ne smeta. Malo mi vučemo. Da. Ništa ne smeta, ćemo da menjamo malo. Malo da odmorim. Da, ovo je meni. Znači, McConnellov Boutique Blend. All day duvan. Lagano, fino. Verovatno ni u okolini ne smeta mnogo. Čak sad, ajde, ako ćemo pravilno, balkanska mešavina, nije engleska, nego pošto ima orijentala dosta, nek bude balkanska mešavina, mislim. Ajde, nije aromatik svakako. Ne. A ovaj Morning Pipe bi trebalo da bude nešto slično. Drugačije malo ovo meni. Ovo je oštrije na orijentalima, meni sale. Meni slađe i jače na orijentalima. Jači duvan. Meni je biberastije, ljući. Mislim da drugi orijental koriste. Sigurno. Baš žeže, baš. Ovdje ćemo doći do zaključka kao i... Da je možda receptura i udeo vrsta duvana isti, ali definitivno su duvani sa ko zna koje strane. Ma da, drugi je ovo orijental, bar je moje mišljenje tako. Potpuno.
Ne kažem da je bolji ili gori, drugačiji, mislim, ovaj butik blend je blag, baš onako... Jest. A ovde je malo druga priča. Jeste, nije on jak, da se razumemo, ovaj Velauer. On samo još 3. Ali je potpuno druga priča, znači, ovo je... Upeglanije mi je McConnellov. Jeste, jeste. Opet je sad tu stvar afiniteta, stvar izbora. Ko voli onako, ovo je baš... Robustnije, oštrije. Da. Velauer je... Kak bi rekao i slađe Velauer. Jači na svemu. Na svemu je jači. Da. Ali nije toliko upeglan, znači kao ovaj butik blend. Butik blend je baš onako ravan, baš je onako, što kaže Sale, all day duvan, ono, da ideš i da ne odiš. Da, slobodno. Da. Dok Morning Pipe ima više senzacija, odmah da kažem, znači... I ne mogu da kažem koji je bolji, znači ovo su drugi, potpuno drugačiji duvani. Šta znači bolji? Da. Ne mogu to nikako da kažem. Znači, ja mogu da kažem samo... Kako šta mi legne u kom trenutku. Sad kad znam. Sad, trenutno... Pre bi se odlučio za McConnell. Za ravnije. Da, tako je. Više mi paše. Jeste, i meni. Ali opet kažem. Ali... Velauer je... Dobro, sad će se on malo se i menja. Da, on se uvek menja. On uvek... Ne znam koje je latakije unutra, što se tiče Velauera, jer oni u neke mešavine stavljaju ili su stavljali sirijsku latakiju, a sirijska latakija je blaža, mekša, slađa. U svakom slučaju ja najmanje latakiju osjećam ovde. I u jednom i u drugom. Dominantni su orijentali i ta Virginija i... Jeste, latakija ga samo mu daje malo taj... Samo ga je zašmekala i... Da, malo šmek, ništa drugo. Bukvalno kondiment, ono što kažu začin. Lepo gore jedan i drugi. Dobar je Velauer, dobar je. Lepo gore jedan i drugi. Baš su lepi, lep PPO. Beli PPO. Manje više isto to. Manje više, da. Da vidim kako ide odmah. Uporedo, a? Opa, da. Sad ovaj, kao i da ne osjećaš na prvu kad puč. Da, sad me onako fino me je. Lakoće uživanja. Ima i on malo žestine, da se razumemo, nije baš mlekce, kao što sam rekao. Pričamo jedan u odnosu na drugi. Generalno su lepi ozbiljni duvani jedan i drugi, ali u odnosu jedan na drugi... Da. U principu, ajde ja kažem... Butik je mlekce za... Za Morning Pipe, da. Ali i jedan i drugi su ono što i kaže ime. Znači ono, došli ste na posao ujutru, ako radite u kancelariji ili šta ja znam i imate pravo da zapalite lulu, lepo prijaće vam ujutru uz kaficu. Opet, verujem da je room note blaži jer ima manje latakije, tako da je malo prijatniji. Da, ja verujem da je prijatno i za okolinu. Tako da, ovaj butik blend ima lepo ime, ne znam sad, ajde, kako da povežem. Ali je mnogo i mekši, a i upeglaniji i dotegnutiji, što se kaže,
od Velauera koji je i on je za ceo dan, može, znači nije nikakav problem, ali je malo onako, malo varira, što bi se reklo, ide ovako. Pa ko šta voli, meni to neki put prija, ali što kaže Sale, sad sam baš onako ja sam se obradovao jer mislili smo da ćemo da radimo onaj Latakia mixture, rekao sjajno, to je duvan koji mnogo volim. A ovaj opet nisam probao, McConnellov. Međutim, ispostavilo se da su to potpuno dve različite mešavine. Jedna je puna Latakija, ova druga ima Kentakija malo više. I vidiš, meni tu Kentucky uopšte ne smeta u tom Latakia mixture. Neverovatno nešto. Čak mi... Ja ne znam kako su ga uradili tu, odakle im duvani, ali ta mešavina mi je... Piše na kutiji, ne znam da li još uvek to piše, ali piše da je sirijska Latakija unutra. I to mi je opet čudno, zato što, kažem, sirijska Latakija je blaga, slatka, za razliku od kipranske koje je onako baš ima tu aromu jaču. A sve zavisi od... Turska je nešto između. Ova turska Latakija, rekao bi da je nešto ni to vamo, ni to nam. Opet stvar ukusa, opet je sve to stvar ličnog doživljaja. Uvijek se svodi na to. Da. Boutique Blend, je li Morning Pipe Velauer? Meni svejedno, ja uživam u ovo. Jeste. Evo ja trenutno Boutique Blend i baš mi onako... Pa nema šta, duvan. Lulaški duvan. Nema greške, da. Nema to. Blaža engleska ili balkanska mešavina. Ništa ne štrči. Zadovoljava sve potrebe, znači, lulaša za onim zašto lulaši inače imaju potrebe. Ja bi mogao budem političar suci. Šta sam ja rekao? Vrtiš, a... Ajde da vidim sad posle ovoga na Morning Pipe. Odmah. Ljući je Morning Pipe, ljući. I ljući, i slađi. Intenzivniji. Jeste. Bolje se sve osjeća, ali nije upeglano, nego je onako na prvu loptu. Da, sirovo. Razdvojeno. Ovdje sve upakovano u butiku je... Ma lepi jedan drugi. Jeste. Znači, preporuka. Nema kod nas da se nabavi, nažalost. Čak i ovaj Velauer nema ni, osim u Švajcarskoj i Austriji, ja mislim da ga nema nigde drugde. Boutique Blend može se nabaviti po Europskoj uniji, znači po njihovim šopovima. McConnellov može se i naruči, odakle mi inače naručujemo. Ne znam odakle ova nalepnica na njemu. Može vidjeti da je iz Hrvatske. Da.
Mislim da je Hrvatska. Hrvatska je 100%. Tako da eto, i u zemljama u okruženju ga ima. Da, Mekonela ima, da. Svakako, eto, mi smo se, ono što se tiče ljudi u klubu i to, lepo su se organizovali i snašli za taj Velauer koji je postao, smem slobodno da kažem, jedan od zaštitnih znakova kluba, bar ono kad se pogleda šta se najviše Pa ja puši i o čemu se najviše priča, da tako kaže. Ajde da kažemo, od svih brendova najviše pušim. Pa mnogi. Mnogi, eto, kažu da su im ti Velauerove mešavine jako lepe. Većini je ta Latakija mixture, ona je baš, ono, ikona, što se kaže, znači, od svih Velauerov, ali inače su i mešavine. Ali prijatno me iznenadio ovaj Butik blend. Jako prijatno duvan, jako. Pa pazi, verovatno je ta Mekonelova mešavina bliža onoj originalnoj Dunhillovoj. Ne znam, nisam pušio originalno da bi... Kažem verovatno jer, pazi, Mekonel je za njih pravio mešavine, znači isti je izvor. Ili neki od izvora odakle se nabavlja to što se nabavlja. Meni lično više paše Butik blend od Velauera. Da, vidiš, trenutno dobro. Ja sam sad na Morning Pipe-u, ostavio sam malo još... Ja sam obrnuo, ja sam. Da, ja sam ostavio tamo još malo, da se vratim na kraju da završim s time. I nije ništa, evo, mi 2 duvana, jedan za drugim, znači 2 skoro pune lule. Doduše, ajde, sali ih nije baš puni, su velike žarnice, to bi baš bilo... Baš bi bilo... Ali, evo, ja sam pri kraju ovog Morning Pipe-a. Jeste, evo, ispada polako. Što su ti kobice. Mislim, nemojte da mislite udaram u... Dobre su i moje mortice. Da, udaram u pampur, ne udaram ni u što tvrdo. Ja se sad vratio na Mekonelu. Ovog Mekonela možda držiš ustima non stop. Jeste. Pućkaš polako. Jeste. I opet je mnogo blaži od onog Old Dublina čak. A i za Old Dublin sam tvrdio da može da se da je to duvan za... Znači, otprilike nekako po jačini bih stavio to, znači Morning Pipe, odnosno Early Morning Pipe, pa Old Dublin, bez obzira što ja ne znam, evo i opomenuli su nas ljudi, s Ogijem sam radio, ne znam da li je Dunhill pravio Old Dublin mešavini, da se tako zvala, ali nema veze, postoji Velauerov, postoji onaj Mekonelov, ne Mekonelov, nego Petersonov. Znači, Velauer i Peterson u poređenju, bolji mi je Petersonov bio od Velauerovog. Ali je tu negde između ovoga po snazi i Nightcapa. Kako sam konfuzan danas, brate milino. Pa nije, pokušavamo da povežemo malo. Znači, Morning Pipe, odnosno Butik blend po snazi. Pa Old Dublin, bez obzira da li je licenca i čija je licenca, slični su duvani, pa Nightcap, jeste. Old Dublin su jako slični duvani i po sastavu i po svemu, znači nema tu... A da li ih je Dunhill pravio, to sad, ajde, toliko nisam baš...
nažalost, ovde takođe više nema. Čak i ovde je malo ostalo. Slažem se sa Saletom, znači potpuno i jedan i drugi duvan su lepe, lagane engleske, balkanske mešavine. Letnja balkanska mešavina. Jeste. Pravo. Za ovo vreme, pošto je vreo avgustovski dan, jeste. ali može bez problema. Sa minimalno latakije, znači sa dosta orijentala, i jedan i drugi. I jedan i drugi su jako prijatni, jako lepi, s tom razlikom što, eto, kako kome više prija i kako kome više volja u određenom trenutku. I Saletu i meni u ovom trenutku više prija ovaj butik blend. On je ispeglaniji, ravniji, doteraniji, nekako je... Samo u tom smislu ujednačenije su komponente, da. Komponente, ukusi su onako pomešani, ovde malo iskače orijental, malo iskače Virginija, ali savršeni oba. Eto, znači kako kome prije. Velauer je malo onako robustniji, ali može da se kaže robustniji. Malo je onako na prvu loptu, ajde da tako kaže. Intenzivniji malo. Jeste. Ali lep i on. Jako, jako. I on isto ceo dan može, evo ja nemam nikakvih problema sa nikotinom, bez obzira što sam 2 skoro pune lule popušio. Nikakvih problema, znači nemam, lagano, fino. Odlično. A opet oseti se i taj orijental lepo, znači... Da, orijental, iskače. Od Velauera iskače orijental. Ko voli orijental, uživaće više u Morning Pipe. Malo je drugačiji orijental, ne kažem da ga ima više ili... Ne, drugačiji. Ali je drugačiji, malo drugi je izvor, verovatno je možda i drugačiji list, drugačiji sam orijental. Ali jako, pun dim. Jeste. Ne, oba su duvana, znači preporuka topla. Eto, preporuka i za Early Morning Pipe na kraju krajeva, on ima da se nabavi ovde. Da rezimiramo, da. A to je to u principu, samo što eto, drugi su izvori u pitanju. Što se mene tiče, oba su... Jesu. Nećete se pokajati. U svakom slučaju, ako ste u mogućnosti da nabavite, probajte, uzmite, kajanja neće biti sigurno, samo... Meni je i ovaj put jako drago što smo obojica iste zaključke izvukli. Ne zato što su isti pa mi imamo isti ukus, nego što smo te razlike osetili na identičan način. To jeste poenta da ih uporedo palimo, da probamo da ako možemo da uočimo koje su razlike i kakve su razlike, kako je naše tumačenje svakog duvana. Nismo tu da rangiramo bolji i gori, nego... Ali možemo nešto drugo. Apropo, neko je napisao na grupi bio da bi poredio je. Jer recimo postoje oni video zapisi ili klipovi na YouTube-u Smoking Pipesa, gde se skupi 3 ili 4 ljudi i neki tamo lik im zada zadatak da oni prepoznaju duvan koji puše. Samo malo, doći do kraja. Neko je predložio da probamo i mi da uradimo nešto slično. Može. Znači, nije nikakav problem, ali pod uslovom da mi budemo ti koji ćemo da zadajemo zadatke. Tako je. Znači, samo tako može, eto. Ja i Goran ćemo da odredimo duvan. Vodeći računa da ste probali te duvan, odnosno taj duvan koji, da ste svi probali. A voleli bi da nam se jave dobrovoljci. Bar 2 dobrovoljca koja bi probala da prepoznaju šta je.
bar 2. Mislim da bi tako bilo interesantnije kao prvo, a mislim da bi A i malo da... diglo bi, ja mislim, malo na novi nivo sve ovo što radimo na ovom YouTube kanalu. Kažem, radimo zato što ja ne smatram i dalje taj kanal mojim. Ja ga uređujem, pravim ove klipove i to sve, ali bi i moja želja da to bude naš kanal. Znači da i vi učestvujete koliko god želite, možete. Mislim, sad, ajde, ako se nađete negde gde je neki pipe shop u inostranstvu ili nešto, nemoj da vam je teško, uzmite telefon, uđite unutra, izbacite malo lulaškog šarma, razumeš, na nekoga ko se našao tu i probajte da napravite neki prilog. Čisto da bi druga braća, ako se nađu u toj zemlji, u tom gradu, mestu, da znaju šta mogu da... A i da nam kanal bude malo bogatiji. Da ga ušarenimo malo. Jeste, bilo bi jako lepo. Isto, kažem, eto, da ponovimo, što se tiče ovoga, da se proba misteri, taj duvan, da se pogodi ta misterija koju neko šalje, evo, možemo mi da šaljemo, nije nikakav problem. Ja ću budem inkvizitor. Ja imam dvojicu u glavi koji bi to mogli da... Da, ja isto imam bar dvojicu, da. Bar dvojicu. Neću sad ovako javno da ih zamolim, ali privatno ću ih zamoliti pa ćemo da vidimo. Pa izvolite. Dobro, ništa. Ali uvek bi više voleli naravno da se sami jave ljudi koji su voljni da... Nego šta? Da probaju. Da, nije teško što se kaže. Dobro, eto, ne znam, meni ne pada više ništa na pamet. Ja ću da dovršim ovaj... Čekamo to sledeće druženje. Lepe su vesti da će tu da dođu i neki ljudi koji ne žive ovde. Eto, doći će i neki ljudi koje nismo dugo videli, tako da onako. I neće doći neko ko je skoro svako druženje tu, ali dobro, šta da radimo, tako je. I neće biti Saleta, ali ima dobar izgovor, ima opravdan izostanak jedan. Naime, Saletu je rođendan i ja mu, eto, čestitam i ovom prilikom i unapred. Tako da, eto, da vam poželim hladnog dima i do sledećeg klipa. Hladan dim.